komplikujemo, tragamo, smišljamo. Ponekad mi se čini da smo zaboravili sve one bitne jednostavne stvari, a zamenili ih komplikovanim i nevažnim. Tragao sam mnogo prethodnu deceniju. Obilazio sam različite ljude, predele, pokušavao da pronađem nešto što ne znamo. Ipak kako sam dalje išao, sve sam više razumeo da ne treba da tražimo, već samo da se setimo i pogledamo u prošlost. Od 1830. pa sve do 1860. George Catlin je obišao preko 150 indijanskih plemena. Zaključio da su indijanci imali dobro zdravlje i dugovečnost, a civilizovan čovjek krhko zdravlje, kratak život i pored svih modernih dostignuća. Indijanci su imali pravilne crte lica, snažno razvijene vilice, zdrave zube, razlika je bila ogromna. Tvrdili su da je to zbog načina disanja belog čovjeka. Indijanci nisu disali na usta, držali su usta zatvorena i disali su kroz nos. Kada je Catlin rešio da zatvori usta i započe disanje kroz nos tokom noći i dana, nakon nekog vremena njegovo zdravlje se vratilo punoj snazi. Disanje na usta slabi telo, govorili su indijanci Catlinu. U jednoj raspravi između omalenog indijanca i snažnog drvosrče, koji su oni želeli da reše borbom sa nožajima i do kojeg na kraju nije došlo jer su Catlin i ostali ljudi uspeli da ih smire, Catlin je nakon svega upitao indijanca: "Jesi li imao strah da se boriš sa čovjekom duplo većim i snažnim od tebe?" A on mu je mirno odgovorio: "Nisam imao strah. Kako da imam strah od čovjeka koji ne može da drži zatvorena usta?" Da li obraćate pažnju na način na koji dišete? Ja ću danas ceo dan provesti u gradu i posmatrat ću ljude kako dišu. Ankete pokazuju da 61% populacije diše na usta. Tokom mog jučerašnjeg obilaska grada i dok sam šetao i posmatrao kako ljudi dišu, na koji način, nisam baš video puno onih koji šetaju sa zatvorenim ustima. Da li je uopšte bitno kako dišemo? Na nos ili na usta? Koliko to ima efekta na naše telo, na naša ponašanja? Pre nekoliko godina sam radio taj eksperiment na sebi. I rezultati su bili zaista interesantni. U narednih 5 dana za sve nas će to raditi jedna devojka, Ana. Ona će 5 dana imati tampone u njenim nozdrama i disat će samo na usta. Čitav ovaj proces pratit će tim lekara specijalista, vidimo šta se dogodilo u njenom telu. Uradit ćemo i još jednu vrstu testova. Da vidimo kako će to sve da se odrazi na njenu memoriju, nivoje anksioznosti, agresije, asertivnosti. Ovaj test je ekstreman i opasan i mogao bi zaista da utiče loše i na njeno zdravlje. Evo nas na fakultetu. Došli smo da porazgovaramo sa doktorima dok čekamo Anu da dođe kod nas, da vidimo kakve ćemo sve testove da radimo sa njom. Nikola, tu si. Ćao, Srki, šta radiš? Šta radiš, kako si? Jesi dobro? Odlično. Evo, spremamo se za ovaj test. Jako mi je bilo interesantno kad si me uopće zvao za ovo testiranje. Ono što ćemo raditi sa njom, ona će 5 dana da diše samo na usta, nos će biti začepljen tamponima i testirat ćemo je prvog i posljednjeg dana pre započinjanja disanja na usta i nakon disanja 5 dana na usta. Šta njom sad čeka kad dođe? Šta je prvo? Pre svega ćemo se naravno upoznati i nakon toga ćemo obaviti osnovni fizikalni pregled po sistemima organa, uradit ćemo EKG u miru i nakon toga ćemo uraditi ergospirometrijska testiranja da bismo pokazali njene aerobne sposobnosti i posle toga ćemo staviti holter EKG-a da bismo vidjeli da li postoje neke razlike u samoj srčanoj frekvenciji, to jest u varijabilnosti srčane frekvencije i nakon toga ćemo naravno ti ja sesti i analizirati. Odlično. Ti inače radiš sa sportistima, je bilo ovakvih zahtjeva pre u prošlosti? Pa iskreno da ti kažem, nije bilo. Ovo je jako interesantan zahtjev i hvala ti puno što si me pre svega uključio u ovo samo istraživanje, zato što ćemo, ako nađemo naravno neke zanimljive rezultate, moći ljudima lakše i približnije da pokažemo da zaista disanje na usta ima neke negativne posljedice. Dogovorili smo se i za srčnu varijabilnost, to će raditi biofizičar, je li tako? Tako je, biofizičari naši sa kojim sarađujemo, koji se također nalaze u ovoj zgradi, a naša profesorka Đelić će vam izložiti rezultate.
Ovakva vrsta eksperimenata je izuzetno teška. Prane, jedna devojka je odustala u posljednjem trenutku, nakon što smo već uradili sva testiranja i postavili tampone. Nisam željela da učestvujem sam u eksperimentu jer sam ga prošao već jednom, a čini mi se da je za ove jednostavne stvari potreban glas sa strane. Neko ko prvi put prolazi to sve. Dok sam posmatrao Anu, prve testove, one lagane kao što su EKG u miru, krvni pritisak, telesna visina, znala sam da tu neće biti problema. Onda su došli na red i oni neprijatni. Maska na licu, traka za trčanje čija se brzina povećava tokom trajanja testa i onaj trenutak kada na red dolaze tamponi. Svo vrijeme u mislima bilo pitanje hoće li ona odustati. Da li će se javiti drugi dan da kaže kako ne može više. Njen zadatak narednih 5 dana će biti da se ponaša sasvim normalno. Ide na posao, viđa se sa prijateljima, trenira, sve sa tamponima u nosu. I još jedan zadatak koji je za nas najbitniji. Ona će svakodnevno snimati svoj mini dnevnik, kada god osjeti potrebu da nam prenese svoje utiske, iskustva i sve ono što bismo mogli da naučimo od nje kada je u pitanju ova bezazlena navika disanja na usta. Sena 1. Veče, opa! 0-0-0-0. Kad sam dugo sedela, pa onda naglo ustala, bola me glava. Mislim, ja što drugo da kažem u suštini, osim da su mi usta pomalo suva. Sad je 4.23, 10. april. Dakle, budim se, malo stop. Usta mi se nenormalno suše, ali nenormalno. Pijem vodu, pa mučka malo po ustima. U suštini se ne osjećam umorno, ali znam da ovo nije spavanje. Dišite ljudje na nos kad već može. Bilo me boli ovog jutra. Popila sam skoro svu vodu iz flašice. 18.29, 10. april. Nekako srčana frekvencija mi je niža nego što je trenutno. Nemam dokaza, to mogu da stavim pulsmeter kasnije pa da potvrdim, ali nekako osjećam kao da se umaram, a da ništa ne radim. Osam i deset. 11. april. Spavala sam mnogo bolje nego prvu noć. Usta su mi se i dalje sušila poprilično. Međutim, ne znam da li sam se navikla. Primetala sam da mi je jako teško da pijem vodu. Ako ne mogu da dišem, jer sam kao često pijem iz flašice. I gutam i dišem na nos, pa progutam. A ovdje sad uzmem. I onda ja ne dišem sve to vrijeme. Nemo ošte udah izdah, nego ako hoću duže malo, kao što inače pijem, ali ja sve vrijeme dišem kroz nos. Cugnem, pa sačekam s vodom ustima, udah izdah na nos, sve se to nekako namesti. A ovdje ne mogu odjednom da sipam i da u isto vrijeme dišem. Nego onako pomalo. Ili ovako. I onda poslije toga brzo diši da se nadiš. To je recimo isto loše. Zato bi zbog toga nekad bude mučno i da pije vodu, pa bih rekla, ma nema vesa šta pije vodu. Mnogo mi se spava, energetski sam slaba, možda i do vremena, nije neko baš vreme koje me podiže, ali eto, ne osjećam se baš kao da sam ja. I volim svoj posao, danas mi jako teško pada da radim. Sada je 23.53. Ovo mi je najteži dan bio. Glava me bolela. Bila sam umorna. Da, jako mi je teško da dišem. Jedva čekam da dišem na nos. U toku grupnog treninga, 8:30 večeras. Sigurno sam bila da imam temperaturu. Ne znam više koje datum. Mislim da je možda 12. 13. mislim da je, znači sa 12. je otešao na 13. Nemam temperaturu, sad sam merila, čak sam se i ohladila 36.3, mnogo mi je hladno. Ono što sam zaboravila da napomenem, a dešava mi se već nekoliko noći da zatvorim usta po navici, pošto sam inače disala na nos ranije, zatvorim usta u toku spavanja.
pa me probudi gušenje da mi se desi a udahne, prvo nisam znala šta se događa, pa sam posle shvatila kad se desilo nekoliko puta. Još nešto trebalo da kažem, sad ću se sveti valjda. Mnogo zaboravljam. Ja inače nije da briljiram što se tiče pamćenja, ali ovo je strašno. Znači, malo pre se preslačim, skinem naočare i krenem da skinem duks i počnem da tražim naočare na glavi da bih skinula. Baš je nekako da zabrinjavajuće, jeste zabrinjavajuće u stvari, eto, to je ta prava reč. I da, upala mišića, stigla me odmah prvog dana, zaradila. Moguće je upala, ali me nikad ne stiže isti dan. I ovo je neka upala, osjećam dok vežbam, kao da već imam upalu, baš je čudno. Danas mi je treći podan, ne četvrti čoveče. Bau, četvrti dan! Toliko. Ja zaboravljam, strašno sam počela da zaboravljam. Trenutno puca mi glava. Ovde me razvaljuje. Razlike disanja na nos i usta u mom slučaju su baš velike. Mnogo se umaram, srce mi mnogo brže, frekventnije lupa. Mislim da su to najznačajnije razlike koje sam uočila i koje mi uopšte nisu prijale. Krenuo je napad. Treći na četvrti dan spavanje, to je, dobro, sinoć ili preksinoć, ja više ne znam koji je dan, iskreno. Glava me boli, morat ću ovako, glava me boli svaki dan, makar jednom dnevno. Spavanje. Kad spavam, naravno, i dišem na usta, zubi me bole ujutru. Inače, nemam problema sa zubima, nosila sam fiksnu protezu. Ali da, zubi me bole ujutru, budim se nenaspavana, nekako hladno, baš sam hladna, to nisam ja. Eto, baš primećujem da sam hladna, uopšte mi se to ne sviđa. Nemojte ljudi, dišite na nos, budite topli, srdačni, radosni, budite sve na svetu, zahvaljujući našem. Falilo mi je, najviše nos mi je falio da mogu da kuvam, da osetim miris hrane. Ukus nemam već 4 dana, jedem onako na pamet, užasno je i to se prejedam glupostima jer mi je nebitno šta jedem, sve mi je istog ukusa. I ovo sve što sam rekla nije dovoljno da izrazim sve što sam proživela, doživela u toku ovih dana. Poslednje jutro. Sada sam radila, mirovala sam u krevetu nakon što sam se probudila zbog holtera. Uspela sam pola sata da izdržim. Loše sam i disala. Naravno da sam loše disala, ali sinoć je baš bilo izraženo. Srce mi nešto, kako osjećam, kuca malo brže nego uobičajeno. Vidjet ćemo šta će holter pokazati. To je to. Vidimo se danas na testiranju. Stavi za bolje, ali ne želim. Držim se, ali presjeća sam što sada skidam, ovo iskreno. Ovo je naš, ovdje ovdje kućaju. Pa prvi desno piše. Nije teško, učitim se ovim zajedno. Zesta. A još nije bih krenula praktika. Aj sad ću te to. Ja to ću polako. Zesta. Napravila si veliku stvar, ali nije lako. 5 dana izdržati ovako ovo je poduhvat. Nećete me gledati sigurno. Sve izvadim. Znači udah, i vadiš čovjek nekako. Znači ne vadim dok izdiša, nego udah, izbaci pa tek onda izdiša. Ja se izvinjam, moram da uzem aramice. Polako, nemam da idi sve veliki. Dobro radiš. Nisam ovu drugu. Polako. Polako. Vidiš,
ništa unutra. Fuje! Kako osjećaj! Znaš koliko je dobro! Kurio se ljudi u ove nove dimenzije. Presis, da sam obožala svoj nos. Nikad u životu više neće se žaviti na nos. Dobio ovu na to. Baš se dobro osjećam, kurac. Znaš koja prohodnost. Bože, dragi, što se ja sebi radim. Pa si, možeš da možem napravo. Ajde, napravo, da ovdje nema ništa. Strava. Ana je prošla sve, završila, prošla je bezbedno na kraju, to je najbitnije. Najbitnije da je prošla bezbedno, pre svega moramo da čestitam Ani zato što je izdržala stoički. Mi imamo sad rezultate. Šta se dogodilo sa Anom nakon tih 5 dana? Dobili smo, da ne kažem, ekstremne razlike između prvog i drugog testiranja. Ono što je nama bilo bitno, to je naravno srčana frekvenca, frekvenca disanja, dostizanje anaerobnog praga i brzina trčanja, to jest koliko je ona izdržala na našem testu. Nakon 5 dana disanja na usta, njena početna srčana frekvenca je bila 129. To je veliki skok. Znači, veliki skok početne srčane frekvence. Početna srčana frekvenca pre testiranja, to jest pre započinjanja našeg testa, je bila 76, a posle samo 5 dana disanja na 129. Takođe, imamo velike značajnosti, to jest velike razlike u samoj frekvenciji disanja. Pre započinjanja testa, kao što smo rekli, frekvencija disanja je bila 12, sada je bila 26. Duplo i više od duplo više. Disanje na usta pre svega stimuliše simpatički deo autonomnog nervnog sistema. I samim tim vaše telo ima utisak kao da se konstantno nalazi u nekoj stresnoj situaciji. A nema pauze? Nema pauze. I ono što je jako zanimljivo, to je dostizanje anaerobnog praga. Anaerobni prag je prag u metabolizmu gde vaše telo jednostavno ne može adekvatno više da eliminiše laktate, to je soli, mlečne kiseline, i oni se prekomerno nakupljaju u vašim mišićima i dovode do zamora. Ona je u prvom testu dostigla anaerobni prag na pribrzini trčanja od 11 km na sat. U drugom testu, posle samo 5 dana disanja na usta, ona je dostigla anaerobni prag pri brzini trčanja od 8 km na sat. Znači, to su čak 3 brzine manje, što je jednostavno fiziološki nemoguće da vi imate toliko slabije anaerobne sposobnosti posle samo 5 dana. To bi značilo da veliki broj sportista zapravo radi ispod svog maksimuma. Tako je. Ako ima ovu praksu disanja na usta, ali tako? Graham Hancock je rekao da smo mi bića sa amnezijom. Zaboravili smo sve. Evo, možda će ovaj, Ana je dala svoje telo nauci i svemu da vidimo, otvorit ćemo sigurno neka nova poglavlja, neke nove fioke. Jer ovo je sad neki novi svet. Čini mi se da ljudi primećuju kako dišu. Odjednom je to sad postalo važno. Ne samo da primećuju, i to više nije neka priča koja se dogodila. Evo je, na papiru je jedna devojka, obična kao i svi mi, da samo 5 dana je narušila čitavo funkcionisanje svog sistema. Ja se ovo predaje na fakultetu. Ja pričam neko na fakultetu o disanju na nos, njegovim koristima na usta, ali ima... Nažalost ne, ali sada ćemo početi. Dao si mi dobru ideju. Bravo! Evo, čeka. Evo nas, negdje smo. Da li je kod Ane bilo nešto ekstremno pre i posle? Da, nas su rezultati poprilično iznenadili. Pre samog eksperimenta je Ana imala fenomenalne rezultate varijabilnosti srčane frekvencije, dok nakon samog eksperimenta je u startu primećeno da imamo veliki broj ventrikularnih ekstrasistola, što nismo imali pre samog eksperimenta. Šta znači to za ljude koji gledaju? Šta to znači praktično? To znači da naše srce svakog dana napravi nekoliko, da kažemo, situacija koje mi zovemo ekstrasistole, odnosno prevremene otkuce samog srca, što praktično znači da srce u jednom trenutku preskoči jedan impuls iz SA čvora. Ali, ukoliko imate određen broj preko, recimo, 2, odnosno 2,5 hiljade ventrikularnih ekstrasistola, to se smatra patološkom vrednošću.
Ana je na početku imala u prvom merenju 109 vrednost ekstrasistola, ventrikularnih ekstrasistola, a sada je imala negde oko 2500. Samo što je disala 5 dana na usta. Tako je, da. Toliko toga promenilo se. Da možemo da vidimo rezultate, kako to izgleda, o čemu kada se to... Govorimo, da, kada govorimo sada o varijabilnosti srčane frekvencije i parametar koji je jako važan, koji nam u stvari definiše kolika je varijabilnost srčane frekvencije, najčešće se i povezuje sa hroničnim oboljenjima, jeste standardna devijacija tog normalnog srčanog ritma. I kod Ane je ovaj rezultat bio 170 pre testa, a 142 nakon testa. Smanjenje varijabilnosti srčane frekvencije ide u prilog različitim hroničnim oboljenjima. Njene vrednosti su i dalje u fiziološkim vrednostima, s obzirom da je normalna vrednost ovog parametra preko 100. Takođe, jedan indeks srčane frekvencije koji se naziva triangularni indeks je kod Ane pre bio 25,4, a nakon eksperimenta 19,8. On je i dalje u opsegu, ali pad ovog indeksa praktično podrazumeva da se sa varijabilnošću srčane frekvencije nešto dešava, odnosno da se smanjuje varijabilnost srčane frekvencije. Ukoliko je veća, to se dešava kod osoba koje lako pamte, koje imaju bolju kogniciju, koje imaju bolji emotivan odgovor i, ono što je jako važno, bolji odgovor na stresne situacije. Rezilijentni su. Tako je. Da li je očekivano ovo sve što smo radili? Ja moram priznati da ja nisam očekivala ekstremno ovako vidljive rezultate, s obzirom da na varijabilnost srčane frekvencije utiče mnogo parametra. Tako da ovih 5 dana ja sam očekivala da ćemo mi dobiti neke onako male razlike, ali ekstremno ovako velike razlike zaista jesu iznenađujuće. I možda je ovaj eksperiment koji smo uradili svi zajedno uz pomoć tehnologije i svega, možda jedan podstrek ljudima da moraju nešto da urade drugačije za sebe. Jeste. Ono što je jako važno, mi stalno zaboravljamo da je pravilno disanje u stvari pola zdravlja. Hvala puno. Ja idem sada kod Ane sa svim ovim rezultatima da joj pokažem sve. Savršeno. Ne znam kako ću da joj kažem da je otišla u neku drugu stranu. Mada počela da diše na nos i da lepi usta noću. Rekla mi je da se osjeća fenomenalno nakon ta dva dana. Savršeno. Dobro jutro. Nisam se budila ni jednom sinoć. Čak mi se nije ni voda pila. Obično pijem vodu u toku noći. I rekao mi je Srđan da mi se neće piti vodu u toku noći, ali meni je to skoro pa i navika da se probudim kad god i pijem vodu. Pogotovo što sam jela sinoć nešto kasno sa drugarima. Sjajno. Možda ću početi da praktikujem ovo lepljenje usta i zabave malo češće. Krenuli smo da se vidimo sa Anom. Prošlo je dosta vremena, nismo se videli nakon testiranja. Evo da sumiramo sve utiske. Ana je već stigla. Ona porani. Moj običaj je da kasnim uvijek 5 minuta. Ana, ćao. Stigla si. Dobro. Ja uvijek kasnim 5 do 10 minuta. Malo poranim, uglavnom. Dobro, super ti. Odlično. Ajmo da prošetamo, čini mi se da je to najlepše. Može. Lep je dan. Ono što me zanimalo najviše danas, a to je da ti pročitam neke tvoje testove koje si radila. Ti si u dnevniku nekoliko puta govorila da ti je memorija slabija. Jeste, baš osad. Ovde, recimo, indeks memorije pre je bio 80, a pao je na 39. Te ozbiljan pad. Jeste, baš. I sećam se, tačno se sećam kad sam na treninzima pitala neku osobu kad mi dođe nova kako se zove, kunem se, tokom cijelog treninga. Ja sam nju 5-6 puta pitala i odustala sam. Ja sam rekao izvini, ali ja nema šanse da ti zapamtim ime, pa ćemo da teramo dalje dok ti ne budeš dolazila malo češće da se to ustabili kod mene. Da, nekoliko puta si baš insistirala na tome slabije pamtim, ne mogu da zapamtim sitnice, imena ljudi. Baš je bilo očigledno. Čak na krajnjem testiranju, kad sam došla kod Nikola, ja sam zaboravila patike. Mislim, što ćeš zaboraviš patike, ideš na testiranje, trčat ćeš na traci. Tebi se to ne događa inače? Pa ne, stvarno, ako znam gde idem, znam šta treba da ponesem, kako, prosto mi je nemoguće da se dogodi. Hiperventilacijom je izgubila dodatne količine ugljen dioksida. Njeni krvni sudovi u mozgu su se skupili, nije imala dovoljnu oksigenaciju i zbog toga je, verovatno, za samo 5 dana izgubila čak 30% svojih kognitivnih sposobnosti. Recimo, interesantno je još bilo nivoji anksioznosti. Bili su 19 pre, a 37 posle.
da. Čovječe, skoro duplo. Da. Ali recimo, ja nisam imala osjećaj da sam anksiozna. Mm-hmm. Ja sam imala osjećaj da sam ravnodušna, nisam iskazivala emocije toliko. Bilo da se desi dobro ili loše, ja sam pomislila pa proći će, nije ni važno, taj, samo da dišem, iskreno samo sam o tome mislila. I nisam ni primetila, eto, da nisam radila te testove, ne bih ni znala. Kad bi me neko pitao da li sam anksiozna, ja bih rekla da nisam, ali testovi pokazuju drugačije. Pažnja ti je opala sa 70 na 55 isto. To isto nisam znala. Nisam čak ni obraćala pažnju na pažnju. Recimo, ako bih gledala nešto... Ali toliko sam bila nezainteresovana da možda i sa te strane, kad bih pričala sa ljudima, nisam toliko bila u razgovoru da ja sad i zapamtim i da budem tu prisutna. Pa možda i s te strane pažnja oslabila, a da se na taj način odrazila, da ja nisam znala da je to konkretno pažnja, nego samo nezainteresovanost. Kao i koncentracija sa 50 na 27. Da, to je baš bilo primjer. Znači, tako. Trening, ja obožavam svoj posao, ja dođem na posao, jedva čekam da se završi, ne mogu da se koncentrišem na ono što se dešava, ne mogu na sebe da se koncentrišem, kamoli na druge ljude, nije me držalo mesto, sve bih drugo radila, a opet s druge strane ne bih ništa. Ako bih mogla prespavan dan, a s druge strane ako bih mogla nešto se desi, baš je bilo burno. Samo 5 dana disanje na usta. Napravilo je drastičnu razliku. Ne želim da znam kako ljudima koji dišu stalno na usta, stvarno, ako bi ikako ovo moglo dođe do njih da osveste disanje na nos i da vežbaju što češće, to bi bilo predivno. Koji je tvoj zaključak? Šta nosiš ti iz ovoga? Ja uvijek ljude pitam na kraju testova šta nosi iz ovoga svega. Šta ti nosiš iz ovoga? Prvo nosim iskustvo i volio bi samo da se osvrnem na to da sam ja ranije stvarno disala na usta, jer sam imala devijaciju nosa i mnogi su mi pričali, pa to ti je zbog devijacije, ne moraš ni da se trudiš, tako ćeš disati ceo život. Onda sam te zapratila na Instagramu i krenula da vežbam disanje na nos i stvarno sam prodisala na nos. Ja nisam ni znala koliko to benefite ima dok nismo došli dok nismo se upoznali da radimo eksperiment. Tako da mi je veliko iskustvo i mnogo mi pomaže za u mom poslu, jer mogu kao trener da dam svojim vežbačima iskustveno feedback, odnosno informaciju zašto bi trebalo da dišu na nos i koliko je to značajno za njih. Ajde, proštamo još palom šumom. Ajde, može. George Catlin je u svojoj knjizi napisao i kako su se Indijanci ophodili prema svojoj deci prvih mjeseci rođenja. Za Indijance je bilo od izuzetnog značaja da beba kada se rodi prvih dana mora da ima zatvorena usta tokom spavanja. Spavanje sa otvorenim ustima daleko je od prirodnog, pisao je Catlin. Ne postoji ni jedna životinja u prirodi koja spava sa otvorenim ustima. Video sam na hiljade Indijanki koje su pažljivo tokom noći bdile nad svojom decom i blago im držale usne sklopljenim, kada god bi ih neko dete otvorilo. Nisu moderna medicina, lekovi koji su Indijancima dali dobro zdravlje, već majke koje su ih sačuvale od tog zla, disanje na usta. Ova navika ne samo da je omogućavala da stvore naviku disanja kroz nos, već su na taj način razvijali pravilnu vilicu. Za razliku od majki civilizovanog čoveka koje su bebe držali i grejali, Indijanke su decu držale udaljeno na dužinu ruku, kako ih ne bi dodatno zagrevale, jer to je decu nagonilo da od vrućine otvaraju usta i započu hiperventilaciju. Moram da vam priznam da me to čini malo i tužnim, jer eto, gledam i sa mojom decom koliko imam toliko slike sa njima na kojima imaju otvorena usta i bili su mi slatki i simpatični. Tek kad sam kasnije naučio i shvatio i video šta zapravo to disanje kroz nos i na usta radi nama ljudima, sve sam mogao drugačije da uradim. Ali dobro, što kažu, najbolji trenutak da se nešto promeni bio juče, a drugi najbolji je danas. Ova emisija se nastavlja u nekom drugom maniru, idemo neke druge eksperimente i želimo da vam pokažemo sve jednostavne stvari koje imaju smisla, a mi tražimo neke komplikovanije, mislimo da su one bolje. Nakon ovog eksperimenta znamo svi, disanje na usta je zaista neprijatelj. Može da promeni strukturu lica, utiče loše na bolesti zuba i desni, smanjuje kognitivne funkcije u našem telu, smanjuje dotok kiselnika do ćelija, tkiva, organa, smanjuje dotok kiselnika do mozga. Disanje na usta zaista nije dobro. 50% dece diše na usta, što zaista utiče na njihov akademski razvoj, na
utiče na sve ono ko su oni. Sa druge strane, nos, on vrši preko 30 funkcija u našem telu. Kad dišemo kroz nos, to pravi 50% više opterećenja, što rezultira sa 10-20% kiselnika više automatski. Disanje kroz nos je, ajde da kažem, nos je prva linija obrane našeg imunog sistema. Nos je fenomenalan. Kada dišete kroz nos, dobijate koristi azotoksida, koji je gas, koji je bronhodilatator, vazodilatator. On pomaže da se krv redistribuira kroz naša pluća. Ovaj eksperiment zaista pokazuje mnogo toga. Ali ono što je najbitnije, pokazuje da jednostavne stvari oko nas zaista imaju smisla. Mislim da je vreme da počnemo dišemo kroz nos svi zajedno. Thank you.